U multifunkcionalnoj sali u prizemlju Doma kulture opštine Novi Bečej danas je održana sednica Skupštine opštinske organizacije Invalida rada Novi Bečej, na kojoj se pred prisutnim članovima našlo 9 tačaka dnevnog reda. Ovom prilikom oni su se, između ostalog, osvrnuli i na rad organizacije u prethodnoj godini, kada ih je u redovnom funkcionisanju omela pandemija koronavirusa, potvrdila je predsjednica Sofija Slavković. Jedno vreme od 65 godine je bilo onaj totalni karantin kad nisu smeli iz kuće da izađu. Mi mlađi smo ih snabdevali i tako. Mi smo se trudili da odradimo sve online što je moglo. Telefonom smo radili, znači što je moralo da se usvoji, da se odradi. To je sve bilo u dogovoru i u saradnji sa Savezom invalida rada i sa preporukama iz ministarstva. Znači sve smo poštovali, trudili se i niko od naših tu nije se zarazio. Ništa nismo pravili da bi neko bio bolestan. Sve smo lepo uspjeli da prođemo, čak i taj 8. mart kad je bilo već ono da nismo ni znali šta nam se sve sprema. Bilo nas je puno, bilo je preko 50 članova. Znači, hvala Bogu, svi su bili zdravi posle toga, znači. Tako da, eto, uspeli smo da izguramo godinu pozitivno. Tražili smo preimenovanje sredstava da udruženje iskoristi sredstva. Kupili smo klimu koja je 58.000 koštala, za nas su to velike pare i tako. Tako, ono od mesne zajednice što smo dobili sredstva za ekskurziju, to smo odradili ove godine, prošle godine, to smo sve mi opravdali, prebacili smo pare prevozniku i sve smo to odradili, a sad smo odradili bukvalno fizički ekskurziju kad je bilo moguće da uopšte sednemo u autobus nas toliko i da odemo negde organizovano. Cilj je bio Viminacijum, lepo smo prošli, uzeli smo vodiča iz Novog Bečeja, vozača za ekskurziju iz Novog Bečeja, ručak, lunch paket smo uzeli iz Novog Bečeja, znači sve što smo mogli da ostavimo u Novi Bečej od tih sredstava što smo dobili od mesne zajednice i od članova, mi smo ostavili ovde. Jedino smo platili tamo ulaznice i to je to. Na održanoj sednici razmatrani su i planovi za narednu 2021. godinu, koji pre svega podrazumevaju različite vidove aktivnosti, ali i rešenje za adekvatan prostor neophodan za njihovo delovanje. Ko ostavamo ovde u ovim prostorima, trudit ćemo se da poštujemo, da čuvamo red i sve to, da se uklopimo u sve to, ali to jeste velika pomoć, ali isto tako je potrebno da mi kao udruženje imamo neki prostor za druženje članova. Nije organizacija samo kancelarija. To su penzioneri, vole oni da dođu i da imaju neku edukaciju. I svašta smo mi tu radili, probali smo malo da uče na telefone, da koriste laptop ili kompjuter. Tako svašta mi tu probamo nešto da organizujemo pa da ih edukujemo i mi se tu malo u to uključamo, malo pomažemo, nekog malo platimo sa strane. Jedne godine smo iskoristili Josip Marinković školu, njihov kabinet za informatiku, pa smo tamo održali školicu, to je bilo, lepo su se odazvali, svi su bili srećni, zadovoljni, su se nešto naučili, verovatno 80% njih posle ništa nije koristilo, ali žele da nešto čuju, da nešto nauče, da se druže, da vide nešto. Tako da kažem, potrebne su nam i te neke prostorije, ali mi ćemo se uskladiti prema mogućnostima, šta možemo. Kako dodaje, neophodno je i pojačati rad mesnih organizacija kako bi članovi u manjim naseljenim mestima imali zdraviji i ispunjeniji život.